Da li ste se ikad zapitali da li imate prljavi mozak? Ili bolje da kažem, da li ste perverzni? Danas ćete otkriti zajedno sa mnom da li ste perverzni ili ne. Krećemo. Okej. Ovo je... ovo bi bio možda magarac neki. Šta je ovo? Meni nije jasno šta je ovo. Ja tako ne bi crtao miša, nema te teorije da crtam miša tako što bi počeo da crtam prvo pa onda miš, pa jebote! I onda pitaj kao ko je prvezan, pa je, na šta? Pa ti, inače ti počinješ crtanje sa... Ajmo da vidimo sada. Šta je ovo? Dobro, sise šta je? Ne vidim šta bi moglo da bude. Ne vidim šta bi moglo da bude, znači ono... Da, ženska sa... Zapravo gola devojka. Evo, da li žena, neću ovo vidjeti. What the fuck? Ima dve kruške umjesto mu. Pileće... Brodi, šta ne razumem, šta je ovo? Mršava. Ima bananu oko džane. Ima bubuljice na vugli. Au, brate, koji si ti bolesnik, nacrtao žirafu od onoga. Mene neko zajebao ovde, šta sad ti misliš kao, sad si baja, počeo si od gole devojke i sad si završio na ovu žirafu. Ma bre, ko je bre manipulator bre, mamu t***am bre. Ja sam sad ispada da sam ja pervezan zato što sam vidio onoj golu devojku. Realno svi su videli brate, počeo da crta od gole devojke, nema me jebeš bre. Ništa posebno, žena drži kera. Ništa, brate, savila noge, ovako. Ne vidim šta je tu, šta je tu. Ne, dečija ruka, ali izgleda kao da je. Da. Šta je ovo, brate, ovo je planina neka, brate, glečer, šta je, brate, ovo? What? Jao bože, brate, gleda ovo je. Koliko debela ruka, izgleda kao da ima... Dobar. Ček, ne vidim šta. Šta je brate ovo, liže s tvoga sine, pa. Jako je to sjoga. Oh shit. A ovo dole. Pogledaj tu ruku kako izgleda. Nije ne važno. Nije ni važno. To sam ja mislim. Šta je ovo? Mene neko zajebao ovdje što... Dobro, ovo sam već ranije negdje vidio, njeni laktovi ovako, pa šta ih doda ko bubi, ali ne. Ao, gdje ste našli ovo, Ronaldo? Ja! Evo ga, ovo izgleda... Ako ćemo realno, izgleda kao drvo... koje ima veliku doru, brad. Pogledajte njen pazu, izgleda kao da je njena bulja, vrat. Evo, uvata u namjerno prerade, tako da slikaj da vi mislite da je to bulja, ostari pazu. Dvosmislene, možda bude jedno i drugo ako mene pita. Da su naboli u... Ček, mene zajebava neko, vrat, kao nije nabol... Ajde, da mi neko kaže da ovo nije ono što misli da je. Jer ne vidim šta bi moglo da bude, šta možemo da bude. Ne znam šta možemo da izrasti da na kolenu, sigurno ne može. What the fuck je ovo? Žena koja ima muda. Eto ti čuda.
Ajde realno, brate. Ajde realno. Šta? Je li izgleda kao srce? Je li izgleda kao banana? Nije! Izgleda kao džoksi, brate. Nemo me zajebavaš, brate. Šta? Ajde mi, nek mi neko kaže na šta njega ovo podseća. Da nije neki štap koji ima tri izrasline ovako. Sigurno. Nije nego džoksi, bre! Ovo je namjerno napravljen, nemoguće, brate. To je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da se svide ovaj klip. Napišite mi u komentarima da li ste vidjeli nešto drugo na ovim slikama danas i da li ste zamislili nešto drugo što mi je lik crto. Imate dole u opisu te klipove pa i sami pogledajte do kraja. Da, to je to. Klikite na ove oko ovo klipove i to je to. Ćao.